Da li bi pre da za kućnog ljubimca imaš zmaja ili da imaš dinosaurusa? Da li bi pre da moraš da jedeš insekte jednom mesečno ili da postiš 3 dana u nedelji? Da li bi pre da budeš zarobljen na pustom ostrvu sa neprijateljem ili zarobljen potpuno sam? Da li bi pre da živiš na Marsu mjesec dana ili na dnu okeana 3 meseca? Da li bi pre da odeš 1000 godina u budućnost ili se vratiš 1000 godina u prošlost? Da li bi pre da možeš da upoznaš Nikolu Teslu ili upoznaš Vuka Karadžića? Da li bi pre imali decu ranije početkom svojih 20. ili kasnije početkom 40. Da li bi pre gledali samo filmove iz Marvel univerzuma ili samo iz DC univerzuma? Da li bi pre bio viking ili bi bio samuraj? Da li bi prenosili gaće na glavi ceo dan ili čarape na rukama ceo dan? Bonus pitanje. Da li bi pre sreo pravog vampira ili sreo pravog vukodaka? Koje pitanje je vama bilo najzanimljivije?